Nekoliko stotina kilograma polovne i nove garderobe, obuće i igračaka stiglo je danas na adresu Crvenog krsta Knjaževac. Ova donacija je od velikog značaja, posebno za najmlađe, jer je donirana odeća i obuća većinom namenjena deci. Svaki vid humanitarne pomoći nam je veoma, veoma dragocen. Donacija će biti iskorišćena pre svega za decu, pošto ima dosta dečijih stvari, pre svega za decu koja sad u ovim zimskim mesecima su u potrebi za pomoći i iskoristit ćemo deo u seoskim sredinama. Odeću, obuću i igračke donirali su suvereni vojni viteški red Zmaja, komanda za Dansku i eparhija Britansko-Skandinavska parohija u Kopenhagenu.